Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu Android tutoriala. Danas ćemo, kao što vidite, igrati Soccer Stars od Miniklipa. To je jedan svojevrsni fudbal od Miniklipa, ako se sjećate 8-ball poola koji smo igrali od Miniklipa. Ovo je nešto nalik tome, samo što naravno fudbal je, a ne bilijar. Kao što vidite, možete igrati 1 na 1, možete igrati turnir, možete igrati mini igrice. Tu imate jednom dnevno dostupno ovo spinovanje. Možete igrati protiv prijatelja i to u realnom vremenu, samo ako ih imate na Facebooku. Možete igrati offline dodavanjem telefona od jednog do drugog igrača. Mi ćemo danas igrati turnir. Kao što vidite, imamo 1385 coinsa, a za ovaj turnir je potrebno 3000, tako da moramo ovaj najslabiji ipak da igramo. Pa hajde da počnemo sa njim. Vidimo dokle možemo da doguramo u ovom turniru. Ja sam ovdje je samo jedan igrač jači od mene, tako da bi trebalo da budem Gile šampion, izraziti favorit. Gile, lepo imam ime. On šutira i promašuje. Sada i ja. Ja šutiram i ja promašujem, ali sada on ima šansu. Ali on to... Op, jao, kakav mi gol dade, Bože gospode. Kako ga usra sade. Da vidim šta ćeš sada igraš. Op. Ništa. Sad sam mu namestio. Da li može da da gol? Ne može. Da li ja sada mogu da dam gol? Sad ćemo vidjeti. Naravno da mogu, kakav šut i kakav gol. Izjednačenje odmah, kratko je trajala radost gesta. 5:02, 2:93, 1:7. Odmah je Miloš izjednačio. Opa. Ovo nije bio baš najbolji udarac. Ali kažem, odmah je Miloš izjednačio. Ćemo vidjeti šta on može odavde da uradi. Ne može ništa. To je dobra stvar. Ja ću da odigram jedan safety. Čisto da on tu ništa ne bi mogao da radi. A da eventualno ja dobijem ovakvu jednu šansu. Da li mogu s ovim, da li će da zakači ovog mog? Neće, šutira mi gol, 2:1, kakav preokret. Idemo u polufinale istoga momenta. Kakav je to preokret bio, ali bio sam, realno rečeno, bio sam favorit u ovom meču. Kao što vidite, i u drugom polufinalu je otišao favorit, to je ovaj Ebrahim. Sve pare mi je dao Ebrahim, ja ne znam gde je i šta je sa njim. I tako dalje i tako bliže. Evo, Ebrahim je dobio protivnika u liku i delu Renea, Nemca. A ja ću dobiti protivnika u meču Ahmeda iz... Šta je ovo? Da li je ovo Nigerija ili Saudijska Arabija? Ne znam koja je ovo zemlja. Neka islamska je u pitanju. Ili Ahmed ili Brazilac Alfredo. Alfredo je definitivno favorit u tom meču. 14. je nivo naspram 6. koji je Ahmed. Pa sad ću malo ubrzati dok ne dobijem protivnika, a onda se čujemo ponovo. I evo, konačno smo dobili protivnika, i to u vidu Ahmeda, koji je također napravio iznenađenje i došao na Megdan meni, ali evo, kao što vidite, njegovo neiskustvo dolazi do izražaja odmah nakon prvog udarca. Ali ja sam sada podbacio. Au, kakav kiks. Kakav sam kiks napravio sada. Ovo zaista nije bilo očekivati od mene. Ali događa se. Nastojat ćemo da ipak pobedimo. Nadam se da ćemo biti u mogućnosti. Au, kako sam napravio kiks. Sada on ima šansu, ali moj golman brani, moj golman je kralj.
Moj golman je Ivica Kralj. Ivica Kralj brani fenomenalno. Jao, kakav šut i kakav za malo promašaj. Da li možda možemo sad nešto da uradimo? Šut i gol! Gol! Kako sam ovo... Oporavio sam se potpuno od onog kiksa nakon prvog udarca i već u sledećem napravio fenomenalan gol. Evo sada šanse da se pobedi, ja šutiram i ništa, jao kakve kikseve, ovo bi Ahmed trebalo da kazni. Evo sada njegovog dobrog udarca, ali ipak ništa. Evo šanse za novi udarac Ahmeda, koji može rezultovati golom, ali ni to ne prolazi. Sad sam ja pogodio svoju stativu. I evo prilike, nove prilike za mene. Šutiram, ali opet ništa. Mnogo propuštenih prilika, to u fudbalu nikada nije dobro kada se dogodi, kada se ne iskoriste šanse. No dobro, borimo se do kraja, pa šta bude. Ipak veliki je ulog. Polufinale u pitanju. Evo nove prilike za Ahmeda. Ali on odigrava nešto čudno i sada meni ostavlja Zicer i gol! Idemo u finale, jer tamo nema šale. U finale, jer tamo nema šale. U finalu igramo protiv Ebrahima. Kao što rekao, sve pare mi je dao Ebrahim. Ja ne znam gde je i šta je sa njim. Tralalala, tralalala. Da li možemo da pobedimo favorizovanog Ebrahima? Ebrahim je 25. nivo, ja sam 22. Nije velika razlika, ali ono u čemu jeste velika razlika, to je u ovim igračima. Kao što vidite, njegovi su više od pola, a moji imaju samo po dve crtice. No ja vodim, kako me je sada usralo, fenomenalan gol. 1-0 za mene u velikom finalu turnira i evo šanse za 2-0. Šutiram i gol! Slavit će se titula, slavit će se titula, slavit će se 1000 coinsa. Bravo ja, bravo ja. Kakav je ovo šut i gol bio. Jao. Izdominirali smo turnirom i osvojili smo, sada imamo 3000 coinsa. 3000 coinsa, 3105 tačnije. Kakav je ovo udarac bio, ja i dalje ne mogu da se opasuljim. Šta sam napravio, kako sam izdominirao ovim turnirom. Eto ljudi, kao što vidite, to je to. Pobedili smo u turniru, izdominirali smo. Nadam se da ste uživali, imat ćete link u opisu ovog klipa do Soccer Star igrice. Koliko vam se svidela, instalirajte, pa možda budemo igrali jedan protiv drugog u nekoj skoroj budućnosti. Hvala vam što ste gledali, do nekog narednog viđenja, nekog narednog tutoriala ili gameplaya. Ćao!